Poštovani gledalci, želim vam dobroveče i uživanje u još jednoj epizodi TV Slagalice. Ovo je četvrtfinale i drugi susret Ljubiše Radosavljevića i Sergeja Prošića. Sinoć su imali svoju prvu partiju u ovom nivou takmičenja. Evo sada druga prilika. Kada ovako sad imate jedno vreme iza sebe, šta ste sebi rekli kad ste ušli u ovaj studio, Ljubiše, da rečeš jedno? Učini sve da bude što biti ne može. Dobro, vidjet ćemo. Nikad se ne zna. Kao što znate, u Slagalici je sve moguće, pa ćemo vidjeti. Dobroveče, želim i vama. Hajde da čujemo onda i vaše misli. Kako je izgledao taj tok misli pre početka ove epizode? Učini sve da ne bude ono što ne može biti. Šalu na stranu, od nule se kreće. Jeste velika razlika, ali ne treba se puštati. Tako je. Dobro, hajde da vidimo kako će izgledati večerašnja partija i kako će se nizati poeni. A prva prilika za to je naša igra, čiji je naziv Slagalica. I gledamo sada slova koja će odabrati Ljubiše. Izvolite. Stop, stop. JK. Stop, stop. AR. Stop, stop. PL. Stop, stop. IŠ. Stop, stop. DŽE. Stop, stop. RN. Vreme. Koliko je slovo u prvoj reči, Ljubiša? Pa izgleda da sam se pretplatio na 7. Dobro. Kod vas, Sergeja? Hajde, onda 8 da probam. Hajde. Preklani. Kako glasi vaša? Replika. Da vidimo koju ćemo prihvatiti. Preklani, naše je prekršajni i sadrži 10 slova. Dobro. Hajde prvo da vidimo slova, Sergeja. Izvolite. Hvala. Stop. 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 D-I. Stop. R-đ. Stop. L-a. Stop. CN. Stop. AT. Stop. KA. Vreme. Koji je broj slova u drugoj reči? Opet 8. Da, opet 8. 8, dobro. Kod vas, Ljubiša? Takođe 8. Izvolite. Kardinal. Kako glasi vaša reč? Kanalica. Prihvatamo reč kardinal. Naša je nadlaktica i sadrži 10 slova. Igra moj broj, to je sada na redu i najprej ćemo pogledati Ljubišin broj, onda i postupak, pa izvolite. Stop, stop, stop. 956, to nam je krajni cilj, ali vidimo koje brojeve koristite. 98. Stop, stop. 16. Stop. 10. Stop. 25. Vreme. Thank you.
Da li imate tačan broj? Ne. Koji prijavljate? 800. A vi, Sergeje? 958. Izvolite. 25 puta otvorena zagrada, 8 puta 6, minus 10, zatvorena zagrada, plus 9, minus 1. To je to, tu su i poeni. A sada gledamo kako se dolazi do broja 956. 25 plus otvorena zagrada, 10 plus 9, zatvorena zagrada, puta u drugoj zagradi, 6 puta 8 plus 1. Ovo je drugi deo igre Moj broj. Hajde prvo da vidimo vaš broj, Sergeje. Stop, stop, stop. 984. Stop, stop. Ovo su vaši brojevi. 77. Stop. 39. Stop. 20. 100. Vreme. Možemo da prekinemo vreme, odlično. To znači da upisujemo tačan broj u oba polja. Sergeje, vi ste u prednosti, pa izvolite. 9 puta, otvorena zagrada, 100 plus 7, zatvorena zagrada, plus 7 puta 3. Odlično, evo novih 10 poena. Sada gledamo postupak koji predlaže računar i on izgleda ovako, 100 puta u zagradi 3 plus 7, zatvorena zagrada minus u drugoj zagradi 9 plus 7. Ovo je trenutak u našem kvizu kada počinjemo igru korak po korak i evo kako glasi prvi. Može ići uz državu. Ljubiša? Kasa. Ne. Sergejevi? Ja. Ne, da vidimo drugi. Svi ga imamo. Šta kažete, Ljubiša? Dalje. A vi, Sergeje? Dalje. Može se voditi ili vući? Pokušajte. Ne mogu se sjećati. Dobro. Može će Sergej moći? Razgovor. Ne. U delu Charlesa Darwina se odnosi na vrste. Na potezu ste, Ljubiša, vi. Šta kažete? Šta kažete, Ljubiša? Nastup. Dobro. Poreklo. Poreklo, tako je. Otvorit ćemo preostala tri koraka i evo kako oni glase. Može biti biljno ili životinsko, neko ima i plemićko, to je i glagolski pridev srednjeg roda od poreći. Evo i objašnjenja. Država porekla osobe ili proizvoda, to je objašnjenje koraka broj 1. Čuvena knjiga Charlesa Darwina o poreklu vrsta, pretpostavljam da je to bio... Da. Onaj moment kad ste se setili o čemu je reč i znamo za namirnice biljnog ili životinskog porekla. Dobro, prvih 13 poena iz ove igre je tu. Ali sada počinjemo vaš deo igre i to na ovaj način, odnosno ovim korakom. Ima svoj džem. Šta kažete? Dalje. A vi? Šipak. Ne, da vidimo novi. Ima svoju akciju. Luk. Ne. Izvolite, Ljubiša, vi. Ruža. Nije, da vidimo treći. Može ići u slovo duplo V. C. Ne. Šta vi kažete? Dalje. Može ići uz live i inside.
informacija. Ne. Pokušajte, Ljubiša. Stream. Nije ni to. Na svom logu je u siluetu Jerrya Westa. NBA. Tako je, odlično. Da vidimo preostale dva koraka. U pitanju je troslovna skraćenica za najjaču košarkašku ligu na svetu. Serijal video igara NBA Jam je objašnjenje prvog koraka. NBA Action je nedeljni pregled dešavanja u NBA ili NBA ligi. WNBA je ženska NBA liga ili NBA liga. Tu je i serijal video igara NBA Live, odnosno nagrađivana emisija Inside the NBA, u kojoj stručnu i duhovitu analizu vrše košarkaške legende Shaquille O'Neal, Kenny Smith i Charles Barkley. Ljubiša počinje i igru skočko i evo njegove prve kombinacije. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen. Skočko, tri pika. Još uvek jedan. Skočko, tri kerca. I dalje jedan. Skočko, tri karoa. Sada nema pogodaka. Skočko, tri zvezde. Jedan, ali ne na svom mestu. Četiri skočka. Ne, to nije ta kombinacija. Pokušajte vi, Sergeje. Zvezda, karo, herc... Ne, zvezda, herc, pik, tref. Ne, tačna kombinacija je zvezda pik, herc, tref. Dobro, nije bilo poena u prvom delu igre skočko, ali vidit ćemo šta će doneti ovaj drugi deo naše igre. Izvolite, Sergeje, da vidimo prvu kombinaciju. Dva skočka, dva trefa. Jedan pogođen je na svom mestu. Tref, tri pika. Tri od kojih je jedan adekvatno raspoređen. Pik, tref, karo, pik. Tri pogođena. Pik, tref, herc, pik. I dalje tri. Pik, tref, zvezda, pik. I to je to. Svi su raspoređeni baš kako treba i mi smo uradili svoj deo posla, odnosno upisali vaše poene. Evo sada i naših spojnica i prvog zadatka koji će rešavati Ljubiša. Ljubiša, pred vama su sedmoslovni pojmovi koji se završavaju sa NGA, a potrebno je da ih povežete s njihovim značenjima. Bitanga. Nitko probisat. Haringa. Porodica riba. Falanga. Starogrečka vojna formacija. Aštanga. Nacionalni park u Drkongu. Kolunga. Uzik Sheldona i Štrebera. Milonga. Nacionalni park. Moringa. Stil joge. Virunga. Nacionalni park. Selenga. Reka u Mongoliji. I Bazinga. Ples sličan tangu. Dobro, imam posle i za vas. Možemo da počnemo, Sergeje. Aštanga. Ples sličan tangu. Kolunga. Ples sličan tangu. Milonga. Ples sličan tangu. Moringa. Neka bude vrsta lekovite biljke. I Bazinga. Uzik Sheldona iz Štebera. Dobro, evo ako da vidimo. Aštanga je stil joge, a Kolunga prezime glumca Fernanda. Dobro. Evo što vas očekuje u vašem zadatku. Potrebno je da povežete tenisere koji su poraženi od Đokovića u prvom kolu Grand Slamova koji je osvojio, odnosno da povežete njihove imena i prezimena. Filip. Cole Schreiber. Andrej. Golubjev. Marton. Fučović.
Tenis. Sandgren. Marcel. Granoljers. Aljaž. Bedene. Jan Lenard. Štruf. Jen Sun. Lu. Aleksandar. Miller. I Conor. Niland. I zna se ko gleda tenis. Idemo dalje. Pogledajte kako ćemo večeras početi igru Ko zna zna. Početkom kog veka je Vuk Karadžić uobličio današnju srpsku ćirilicu? Izvolite, Ljubiša. 19. Tako je. Da vidimo kako glasi drugo pitanje. Gulag je bio akronim za glavnu upravu popravno-radnih logora u kojoj nekadašnjoj državi? Brže, Ljubiša. Sovjetski savez. I dao nam je tačan odgovor. Otvaramo treće pitanje. Koji grad na slovo J u Tokijskom zalivu je drugi, najmnogoljudniji u Japanu nakon prestolnice? Izvolite, Ljubiša. Yokohama. Upravo tako, odlično. Evo koje nas oblast vodi četvrto pitanje. Kako zovemo vrstu enigmatskog zadatka kod kog je u mreži slova potrebno pronaći reči usmerene na osam strana sveta? To će nam reći, Ljubiša. Osmosmerka. Upravo tako. Sili smo do petog pitanja. Pesme Misirlu i Jungle Boogie i dijalozi Royala sa Sirom i Jezekiel 25.17 su deo soundtracka za koji film? Šta kažete, Sergeje? Možda Forrest Gump. Ne, petparačke priče su u pitanju. Idemo dalje. S kog kontinenta potiču sve vrste zmije mambe? Ljubiša? Afrika. Odlično. Da vidimo šta nam donosi sedmo. Nabucco, Rigoletto i Aida su slavne opere kog italijanskog kompozitora? To će nam reći Sergej. Verdi. Odlično. Da vidimo šta nam donosi osmo pitanje. U čije je Sokače, nazvano po premijeru Srbije iz 19. veka, smešten Beogradski distrikt dizajna? Izvolite, Ljubiša. Čumićevo Sokače. Tako je. Ovo se za naše pretposlednje pitanje. Vergilijev ep Eneida se smatra jednim od najvećih dela napisanih na kom jeziku? Sergeje, na kom? Latinsko. Baš tako. I da vidimo poslednje pitanje. Ukrajinec Andrej Lunin i Rus Andrej Lunjov su poznati golmani u kom sportu? Ljubiša? Rukomet. Vi kažete, Sergeje? Fudbal. Fudbal je u pitanju. Ljubiša, počinje prvu asocijaciju, pa da vidimo koje polje otvarate za početak. Ajde, ne. Tečnost. Poda, voda. Baš tako, pokušajte i konačno. Konačno, žik. Ne, otvorite polje. Ba četiri. Predmet. Konačno, pumpa. Ne, Ljubiša, izvolite. B3. Prošlost. B, istorija. I ovu kolonu ste rešili. Probajte sad konačno. Šta dalje. Kažete? Idemo dalje. V4. Plata. Mesec. Ne. Novo polje je koje? V3. Laka. V, zarada. Rešili ste četiri, odnosno tri kolone, pardon. Konačno bi bilo? Dalje. Idemo dalje. G4. Pozitivna. Od G0. Ne. Ljubiša? G3. Vetar. G, energija. E sad ste rešili četiri kolone. Da vidimo konačno. Kako bi glasilo? Možda konačno tok. Ne. Šta vi kažete? Vode, istorija, zarada, energija? Probajte. Pokušajte još jednom, Ljubiša. Voda je istorija, zarada je energija. Pokušajte, ne oduzimamo poene ovde. Ili da damo šansu Sergeju? Šta kažete, Ljubiša? Dalje. Izvor je konačno, zato što postoji izvorska voda, istorijski izvor, izvor zarade i izvor energije.
Dobro, ovo je sada vaš deo igre, pa izvolite počnite svoju asocijaciju. Hvala. B4. Olovka. Hemija, pobija. Tako je. Konačna industrija. Ne, Ljubiša. G4. Opšte. G, znanje. Ne. V4. Širina. G, mesto. Ne. V3. Dužina. V, geografija. Tako je. Konačno predmet. Ne. G3. Stepen. Obrazovanje, pod G. Jeste. I konačno? Nauka. Ne. A4. Zemlja. Šta kažete sada? Konačno škola. Ne. A1. Praznik. Država, poda. Sad su rešene sve kolone. Škola, konačno. Ne. Ljubiše, konačno, kako? Konačno... Država, hemija, geografija, obrazovanje. Šta kažete? Fakultet. Fakultet, tako je. Jer postoji državni fakultet, hemijski fakultet, geografski fakultet i fakultetsko obrazovanje. Sergej Prošić je naš prvi polufinalista u 178. ciklusu, jer je u ovom četvrtfinalu osvojio 319 poena, dok je Ljubiša Radosavljević sakupio 186 poena. Pa čestitam je, u drugu stepenicu ste baš onako lepo osvojili. S ovog mesta je delovalo da vam je bilo vrlo ugodno i ne mogu da kažem jednostavno i lako, ali prosto nekako je teklo, nizalo se. Šta vi kažete? Možda malo relaksiranija partija. Čestitam Ljubiši, pružio je dobar otpor. Malo je početak bio lošiji, ali na kraju je čak i dao gas. Tako da je od početka bilo isto. Pitanje, da, bilo bi baš tako je, baš tako. Dobro, ništa, vama sad sledi odmor, to znate, pa polufinale, to je već sjajna stvar. Uživajte u ovom uspehu. Ali evo, Ljubiša, čuli smo odličan komentar vašeg protivnika, onako sad ste baš pokazali da može mnogo toga, ali prosto igre u kojima nije bilo poena su uzele svoj danak i prosto je to tako. Kako vi gledate na ovo učešće? Prvo bih čestitao protivniku na... Hvala. Sjajnom izdanju i na plasmanu u polufinale. Zahvalio bih na ovim lepim rečima. Da, loše sam ušao u obe partije, i u prvu i u drugu, i mislim da je to presudilo. Pa dobro, nadam se da niste mnogo razočarani, ipak je ovo četvrtfinale, nije loše uopšte. Dobro. Znate već, pravila, odlazite kući sa poklonom. Ovoga puta vam darujemo knjige Pisma prijatelju autora Lucijane Seneka, zatim tu je i Niče, boga mi lepa garnitura, lepo ćete društvo imati, tako je govorio Zaratustra, i tu je još i delo Estetika i doživljaj autora Sretena Petrovića, pa uživajte kad stignete, Dereta je izdavač ovih dela. Kad stignete, prelistajte, ovo su naslovi za sva vremena. Dobro, na ovom mestu završavamo večerašnje izdanje TV Slagalice. Vidjeli ste, dobili smo i polufinalistu, ali još uvek to je naš 188. ciklus. Prema tome budite i nadalje uz vašu i našu TV Slagalicu, a ja vam želim svako dobro.